U osnovnim školama u Novoj Pazovi i Belegišu danas je Đorđe Vranješ, zamenik predsednika Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova, uručio 220 priručnika o bezbednosti saobraćaja Pažljivkova pravila u saobraćaju, a družeći se sa osnovcima, podsjetio je na najznačajnija pravila bezbednog saobraćaja. Zašto nam služi pojas? Da nekad dolazi da nešto ne ispadne. Znači da budemo bezbedni u slučaju nekih... Kada se sudarimo. Tako, ne daj Bože, sudarimo ili nešto, tako da budemo bezbedni. Recite mi ovako, jel mama i tata kad upravaju vozilo da koriste mobilni telefon? Ne! Znači vi kada budete videli da koriste telefon, s problem skrenite pažnju, nikako ne smiju da koriste mobilni telefon, znači moraju svoj vreme da budu usmereni na vožnju. Jel mama i tata koriste pojas? Da! Vranješ kaže da se akcija nastavlja. Cilj nam je da deca upoznaju osnovne lekcije koje im život znači u saobraćaju, da znaju kako da se ponašaju, da znaju kako kada putuju da treba da koriste sigurnosni pojas, da znaju kada se u određenim saobraćajnim situacijama nađu kako da reaguju. Njihovo ponašanje treba da bude primer i drugoj deci, da druga deca znaju kako su oni, da kažem, kao učitelji u saobraćaju bezbedni, da bi danas, sutra i drugi bili bezbedni. Mi ćemo u budućem periodu preduzeti još niz aktivnosti koje se tiču, znači, unapređenja saobraćajnog obrazovanja i vaspitanja područja opštine. Do sada smo edukovali njihove učitelje, oni su završili poseban seminar i dobit će odgovarajuće sertifikate. U narednom periodu nastojaćemo da svaka škola osnovna na području opštine Stara Pazova dobije odgovarajući saobraćajni poligon i na osnovu toga ćemo u tri škole izvesti te poligone. Dakle, škola u Novim Banovcima, škola u Novoj Pazovi, Staroj Pazovi dobit će, znači, određen saobraćajni poligone, a ostale škole ćemo pokušati iz određenih fondova da apliciramo s tim projektima da bismo mogli da obezbedimo da nam svaka osnovna škola ima saobraćajni poligon. Razgovarali smo sa prvacima u Novoj Pazovi. Ja sam Vanja Ercek, prvo 4. Vanja, šta je to danas bilo u vašoj školi? O čemu ste razgovarali i šta ste dobili na poklon? Pa razgovarali smo o saobraćaju i dobili smo knjigu. Ja se zovem Marko Grbić i idem u prvi razred. Marko, šta ste to danas slušali ovde u ovoj velikoj učionici? Pa slušali smo neke stvari o saobraćaju, da uvek kad, iako je zeleno svetlo, treba da pogledaš levo pa desno pa opet levo, oslušneš i tek onda pređeš. A ti si dobio jednu interesantnu knjigu. Aha. Možemo li da vidimo tu knjigu? Aha. Kako se zove, šta piše u toj knjizi? Pažljivko se zove. Hoćeš da nam otvoriš neku stranicu da snimimo, da vidimo šta ima unutra? I na ovim slikama se vidi da je veoma važno da budu vezani sigurnosni pojasevi, a da mala deca imaju šta? Posebno sedište za bebe. Stefan Milanković, idem u prvi razred. Stefane, o čemu je danas bilo reči ovde u ovoj velikoj učionici? Reči su bile u saobraćaju. Jesi naučio nešto? Naučio sam. Šta si naučio? Naučio sam ako je crveno svetlo da se ne sme preći, a ako je zeleno da se sme preći. I ako je zeleno moramo da pogledamo levo desno. A kakvi su utisci mališana u Belegišu? Nikola. Prezime? Srećković. Nikola, o čemu ste danas slušali u ovoj školi od gospodina Đorđa Vranješa? Šta vam je govorio? O saobraćaju. Jesi naučio nešto? Da. Šta si naučio? Da ne treba pretrčavati put kad idu auti. Ivan. Prezime? Ivanović. Ivo, šta si slušala danas od ovog čike koji je govorio nešto za vas? Da pazimo kad prelazimo preko puta i da ne vozimo bez ruku bicikli i da moramo, kad se vozimo u traktoru, moramo da se vozimo sa mamom, tatom ili starijim bratom. I da li ti poštuješ ta pravila kad si u saobraćaju? Da. Voziš biciklu? Da. I ne telefoniraš kad si na biciklu? Da. A jesi videla šta piše u ovoj knjižici koju ste dobili? Nisam, zato što tek sam ovako malo i onda nisam uspala da pročitam. I posle ćeš? Da. Preventivnim akcijama bit će uskoro obuhvaćene još neke kategorije građana, rekao je Vranješ.